Stare, uništene i dotrajale klupe sada su ružna prošlost Slovačkog parka u Šidu. Mesna zajednica Šid početak prolećnih i letnjih radova obeležila je rekonstrukcijom klupa u ovom parku. Sada će stariji meštani Šida imati lepše uslove za odmor u ovom parku. Uvek sam za to da je, što je dobro za ceo grad i za nas, da je to pozitivno i da to tako treba i da se radi. Baš sad gledam ove klupe, da je to promenjeno i da je to lepo. Uvek sam za to da treba da se pomogne. Ja mislim istinu sve najlepše. Park se dobro održava, mesna zajednica ovo što je uradila, to je verovatno učinilo veliki napor, ali je urađeno. Treba, ja bih rekla da treba. Ipak puno starijeg sveta ima koji bi iseo i bilo bi lepo. U Slovačkom parku rekonstruisano je 37 klupa, od kojih je većina bila oštećena. Predsjednik mesne zajednice Šid sa svojim saradnicima odlučio je da se rekonstrukcija klupa u ovom parku svrsta u prioritetne radove za predstojeći period. A prema njegovim rečima, sredstva za ove radove su izdvojena iz budžeta lokalne samouprave. Pre 2 godine smo radili 2 velika parka, sad je došao 3. Slovački park. Kao što vidite, veliki broj klupa je bio u neupotrebljivom stanju. Odlučili smo i na molbu naših sugrađana i zahtev naših sugrađana, a sve u skladu sa našim mogućnostima i nadležnostima da rekonstruišemo ovaj park. Park koji broji 37 klupa, veliki deo klupa je rekonstruisan, odnosno obnovljen. Zamenili smo dotrajale štafle, polomljene betonske nosače, polomljene štafle. One koje su bile čitave, njih smo obradili i prefarbali, odnosno zaštitili. Ostalo je još nekoliko klupa da se uradi tokom današnjeg, odnosno sutrašnjeg dana, ukoliko vreme dozvoli. Nadam se na opšte zadovoljstvo naših sugrađana da će ceniti ovo i sam ovaj izgled novih klupa daje jedan novi sasvim izgled i samom parku. Tokom narednih nedelja mesna zajednica ima u planu da postavi još nekoliko klupa na šetalištu pored Šidine i uređenje parka Krunoslava Ivankovića. Mesna zajednica će se potruditi da na sve moguće načine zadovolji potrebe svojih građana, a posetiocima ovog parka preostaje da uživaju i čuvaju svoje klupe.